Velika akcija edukacije mladih vozača koju zajednički organizuju Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije i Nacionalna vozačka akademija NAVAK uz pomoć kompanija DDOR Novi Sad i OMV Srbija zvanično je počela. Prva grupa polaznika imala je priliku da 7. oktobra pod budnim okom trenera NAVAK-a u strogo kontrolisanim uslovima besplatno prođe trening bezbedne vožnje namenjen mladima sa probnom vozačkom dozvolom. Naime, akcija Život za mlade vozače organizuje se 3. godinu za redom, a pravo na obuku imaće 1500 mladih vozača koji su probnu vozačku dozvolu dobili 2016. godine. Izuzetno me raduje danas odziv ovoliko mladih ljudi koji su, znači, sa toliko godina mladi su tek ulaze u vozačke vode, prepoznali da treba da steknu neko dodatno znanje. Ovo je 3. godina za redom da imamo priliku da podržimo akciju zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Srbije i Nacionalnom vozačkom akademijom. Želimo da svi mladi u saobraćaju budu edukovani, želimo da budu sigurni u saobraćaju, što je i cilj ove akcije. Reč je o edukaciji koja ima za cilj da one koji su tek napravili prve vozačke korake opremi neophodnim iskustvom, ukaže na sve opasnosti koje saobraćaj nosi sa sobom i koje mogu biti uzrok stradanja na putevima, koje su to situacije na putu zaista opasne i kako ih prepoznati i izbeći pre nego što se dogode. Evo šta polaznici obuke kažu zbog čega su odlučili da se prijave za ovu akciju. Prijavila sam se zbog dodatnog znanja i da se znam snaći u saobraćaju u raznim situacijama. Razlog zašto sam se prijavio je da naučim nešto novo, to u autoškoli nisam imao. Prijavila sam se na ovu akciju da bi stekla nova iskustva, zato što imam probnu vozačku dozvolu i zato što još uvek nisam iskusna u vožnji. Pa sam ovde došla da bi naučila nešto, da u kakvim situacijama treba kako da se ponesem, kada je klizavo, kada pada kiša ili kada treba da zakočim kojom brzinom, koliko i tako to. Prvo nisam ni znao šta je NAVAK, posle sam pogledao, saznao sam da ovde možemo da proživimo, odnosno vidimo kako bi to izgledalo u stvarnom životu ako ne daj Bože se neko zadesi u nesreći i pre svega ovde je izuzetno profesionalizam svih instruktora, dobro su nam objasnili. Inače, Život za mlade vozače je originalni program edukacije posebno osmišljen u Nacionalnoj vozačkoj akademiji. Sastoji se istorijske i praktične nastave s tim da je mnogo više praktičnih vežbi koje se izvode u realnim i kontrolisanim uslovima, poput kočenja pri velikim brzinama i to na različitim podlogama suvim i mokrim, prolaska krivine velikom brzinom i gubljenja kontrole, izbegavanja prepreke koja simulira pešaka, specijalnih simulatora sudara i prevrtanja gde se shvata važnost vezivanja sigurnosnog pojasa. Nakon celodnevne obuke pitali smo mlade vozače šta je na njih ostavilo najveći utisak. Pa najviše mi se dopalo to što smo imali simulaciju klizanja kroz led i sad znamo da se snađemo u tim situacijama kad nam se desi. Najviše mi se svideo simulator prevrtanja, kako me pojas drži dok auto stoji na opačke. Najviše su mi se dopala teorijska predavanja jer to do sada nisam znala. Stvarno, ko ima mogućnost neka dođe ovde. Naravno, mladi vozači kao što sam ja, svi trebaju da iskuse ovako iskustvo. Izuzetno je bitno da prožive ovakav jedan deo, ovakav jedan dan i da nauče nešto zaista korisno za nas mlade, jel tako? Podsećamo da je prijavljivanje za ovu besplatnu akciju u toku i da se obavlja elektronski na sajtu MUP-a preko nacionalnog portala e-uprava.